Dobar dan, drage dame, i hvala vam što pratite podcast Moć istinitih priča. Moje ime je Vanja Banović, a danas pričamo o nečemu što imate veoma retko priliku da čujete bilo šta. A to nešto nosi sa sobom veoma veliku snagu i emociju. Moja današnja gošća je jedna Kristina. Ona je prošla kroz 2 vantelesne, operaciju tumora, mnogo godina čekanja, ali i jedan telefonski poziv. Putem tog telefonskog poziva ona je saznala da postoji jedna mala devojčica kojoj je potreban dom. I ona je tada postala mama. Danas pričamo o usvajanju dece u Srbiji. Pričamo o deci bez roditeljskog staranja. Pričamo o romskoj deci koja su veoma često zapostavljena, ali ono što je najvažnije, pričamo o ogromnoj ljubavi koja je pronašla svoj put. Tako da pozivam vas da ostanete uz nas ovu epizodu, jer priča koju ćete danas da čujete je jedna od onih koji se nikada ne zaboravlja. Velika mi je čast i sa zadovoljstvom želim da predstavim našu današnju sagovornicu, usvojenu mamu. Ćao, Kristina. Ćao Vanja, prvo želim da ti se zahvalim na pozivu i što si prepoznala važnost ove teme. Drago mi je što ćemo danas imati šansu da porazgovaramo o tome. Kako da ne, ja sam iskreno jedva čekala da počnemo da snimamo ovu emisiju, jer prvi put kada si mi ispričala svoju priču, to je ostavilo na mene neverovatno snažan utisak i sada moram da priznam da sam nervozna jer ne znam kako ću da se suzdržim od svih emocija. Ali dobro, ajde da mi krenemo od početka. Evo, za slušateljke koje prvi put tebe sada imaju priliku da upoznaju, šta bi ti htela da kažeš o sebi, evo, za početak? Pa hajde počnemo od toga da sam ja verovatno jedna od milion žena koje se bore sa istim problemom, a to je ta borba za potomstvom i pokušaj da postanemo majke, da se ostvarimo u tim nekim najlepšim ulogama. Neću reći najvažnijim, zato što prosto mi žene budemo ispunjene na 1001 način, ali recimo najlepša uloga. Sve ostalo kao i sve druge žene. Znači ja sam prosto devojka koja je, ne znam, završila sve što je trebalo od škola, studija, upoznala svog partnera za život. Sve po redu. Pa da, posao i onda došlo jednostavno vreme da razmišljamo i o porodici i tad su krenuli problemi, ajde da tako kažemo. Da, ti si meni rekla u informativnom razgovoru da ti suprug, kada ste se upoznali, da je to bilo odmah to i da ste odmah znali da želite da imate bebu. Međutim, to nije baš bilo tako lako, jel tako? Pa tako to uglavnom u životu ide. Kada uspete da nađete tog partnera koji apsolutno, s kojim se prepoznate na prvu, onda neke druge stvari ne idu baš tako glatko, tako da mi smo negde počeli živimo bukvalno posle nedelju dana zabavljanja i to traje već preko 10 godina, ali se deca nisu dešavala. I mi smo pustili da to teče neko vreme, međutim nakon... Koliko otprilike je to trajalo, to vaše pokušavanje, da ga tako nazovem? Neopterećeno pokušavanje je trajalo sigurno jedno 3-4 godine, jer u tom momentu mi smo dosta radili i nekako je nama to vreme prolazilo, nismo ni zapazili da se trudnoća ne dešava. Onako pustili smo da ide prirodnim tokom, onda već smo krenuli na preglede kod lekara i svi su bili onako, mladi ste, imate vremena, bit će to okej, vi ste samo preopterećeni poslom. Da. To vreme je teklo, a trudnoća se nije dešavala i onda je krenula i vantelesna i odluka o temi o kojoj pričamo danas i druga vantelesna i operacija koju si spomenula. Pa dobro, ajde prvo malo tu da se zadržimo. Vi ste naravno radili pre nego što ste krenuli u prvi postupak vantelesne raznorazne nalaze, testove i tako dalje i delovalo je da je sve okej, je li tako kod oboje? Tako je. Uradili smo sve, čak smo išli i do onog nivoa da uradimo i onaj test kompatibilnosti parova, pošto tako su nas lekari savjetovali, jer nisu mogli da utvrde šta bi mogao da bude razlog zašto se trudnoća ne dešava, jer i sa moje i sa njegove strane apsolutno sve ukazivalo da je sve okej. Tako da prije te prve vantelesne smo odradili apsolutno sve što smo mogli, ja sam išla i na onu
metodu produvavanja jajnika jer su verovali da možda tu postoji neki problem. Ovaj, tako da jednostavno ušli smo u tu vantelesnu uz komentar doktorice u prvu. Ovo je bukvalno kao školski primer i kod njega spermograma i kod mene hormonska slika, zaliha jajnika, da tako nazovem, rezerva, ali jednostavno vantelesna prosto nije uspela. Nije se Da, desilo. nema objašnjenja. Da, I kako je na apsolutno. tebe uticalo eto taj prvi neuspeh recimo? Kako si se ti osjećala? Da li si imala podršku partnera u tom momentu? Pa ono što je meni glavno i zašto je on i dalje moj partner, nas dvoje smo nekako uvek tu jedno s drugo i apsolutno smo onako bezrezervna podrška jedno drugom. I kada se desio taj poziv, kako to već ide, to već znaš i ti, kada prođe vantelesna, čeka se ta beta čuvena. Ja sam Da. onako sedela i zazvonio je telefon i poziv je bio kao da su me nazvali da mi kažu da se prodaju neke knjige. Bilo bukvalno, dobar dan, Kristina, moram vam reći, beta je negativna, ali možete pokušati za koji mesec ponovo. Kao, Prijetan da, dan. da. A meni onako ceo svet mislim da se u tom momentu srušio onako negde na mene, jer stvarno sam u tu prvu ušla onako prepuna iščekivanja, uzbuđena i sigurna da će se prosto to desiti, jer kao ne postoji ni jedan problem, ako nije išlo prirodno, sad će sigurno se desiti i baš sam bila onako negde ubeđena da je tu nešto krenulo u mom stomaku već da raste. Ja sećam da u tom trenutku suprug bio na poslu, ja sam njega nazvala, prenela mu informaciju, on je rekao da će odmah krenuti kući, ja sam rekla, molim te, nemoj, daj mi samo par sati da ja ovo sama sa sobom, negde tu informaciju prebolim na neki, da. Sećam se da sam samo spustila roletne, da sam onako legla, ja se čak ne sjećam da li sam ja uopšte plakala, nekako te najveće životne traume mislim da pokušamo da potisnemo negde i ne sjećamo ih se na kraju baš čisto. I nakon par sati sjećam se da sam digla roletnu, on je tad već stigao kući i mi smo onako seli i kao dogovorili smo se da više nikada nećemo ići na vantelesnu oplodnju. To se bio onako kao odluka, mi ovo više nećemo raditi. Ali Da. nekako prosto vreme te odluke obriše i ta želja za majčinstvom. Da. Tako da, I vi ste odlučili da idete na drugu vantelesnu, ali između prve i druge je mi smo došlo do toga. mnogo pre Da. te odluke za drugu doneli odluku da mi želimo da usvojimo dete, jer prosto nama jedno nije isključivalo drugo. Čak bi nam bilo idealno da se desilo i biološko dete i usvojeno, tako da smo mi u nekom trenutku, onako u nekoj od naših dugih šetnji, jer smo tad već imali našeg ljubimca Radišu, sa Haskija, Da. koji verujem da smo ga i uzeli da bi se nekako popunila ta praznina deteta koje nam je negde nedostajalo i za kojim smo dožudili, pa smo njemu pružili svu tu ljubav. Mi smo onako šetali i mislim da sam ja u tom trenutku njemu rekla, šta misliš da usvojimo dete, kao sad smo potpuno spremni da se nekome posvetimo, imamo vreme, imamo ljubav. I on je onako odreagovao u sekundi, da, kao, hoćemo kao. I mi smo to obavili jedan onako kraći razgovor i na kraju tog razgovora je bilo onako, da, spremni smo. I nakon toga mi tu odluku više ni jednog momenta nismo revidirali, nije se poljuljala. Jednostavno smo se držali toga da mi to želimo i da mi ulazimo u taj proces. Nakon toga smo još jednom pokušali sa vantelesnom, ali odluka o usvajanju je bila tu, mi smo predali sve papire i prosto smo čekali da se to dogodi. I eto, imali smo negdje sreće da se to prvo Ajde pre otvorilo. nego što nastavimo na taj deo, da li možeš možda malo da nam objasniš odakle uopšte ta ideja za usvajanjem deteta? Verujem da je to negde sazrevalo u nama još od najranijeg detinjstva, jer Nikolina baka je zbog ratova i svega igrom slučaja odrasla u sirotištima tadašnjim, to su sada domovi za nezbrinutu decu, to je za decu bez roditeljskog staranja, i on je rastao prosto sa tim saznanjem, ona je njemu negde delila svoje iskustva i nekako je odrastao u porodici u kojoj nisu postojale predrasude i njemu je sve to bilo nekako potpuno normalno i prihvaćeno i samim tim se u njemu rodila verovatno ta briga za neko biće koje to na neki način žudi za tom ljubavlju, a s druge strane ja sam odrasla u blizini dečijeg sela, u odeljenju sam imala decu koje su bili štićenici dečijeg sela, a i roditelji moji su onako prilično humani ljudi i onda su me učili kako treba redovno da odlazimo, doniramo, odnosimo igračke, provodim prosto vreme sa tom decom.
I negde je to i meni bilo potpuno prirodno. Tako da verujem da je temelj za tu odluku postavljen još u najranijem detinjstvu, kod mene i kod njega, i da su tu jednostavno roditelji odradili najveći deo posla jer su nas vaspitali po tom modelu. Tako da kada sam ja to iznela tu ideju, to je bilo onako u sekundi prihvaćeno. Može kao, Prirodno. hoćemo da usvojimo dete. Da, tako da mislim da je to u stvari, da su roditelji zaslužni za to. Wow, divno. I odoste vi na drugu vantelesnu, Pre toga smo ponovo. mi Da li predali ste imala, papire. a Pre predali ste, toga a smo dobro. predali sve papire za usvajanje i mislim da smo čak i prošli već testiranja pre nego što smo krenuli u drugu vantelesnu. Već je proces usvajanja krenuo onako da živi uveliko. Dobro, pričat Tada je ćemo o krenula celom druga. procesu, o celom procesu samo malo kasnije. Važi. Možeš da mi kažeš samo kada si ušla u tu u proces druge vantelesne oplodnje, da li si imala ista očekivanja kao prvi put? Ne. U tu drugu vantelesnu smo ušli, isto smo tako nešto sedeli, razgovarali, mi smo već bili potpuno spremni na to da mi čekamo naše usvojeno dete i onako smo negde već bili rasterećeni. To je možda jako bitno. Mi smo se potpuno rasteretili svega jer mi smo znali da će se to desiti, nekako onako unutrašnji osjećaj vam to govori. I kada smo se odlučili na drugu, to je bilo onako već je vreme obrisalo sve ono nešto ružno što se vezivalo za prvu. I bili smo onako stava, hajde još jednom da pokušamo, samo da znamo da smo pokušali. Bukvalno je bilo kao da jednog dana ne sednemo i ne kažemo sebi, a zašto nismo još jednom. I tako smo ušli u tu drugu, ali očekivanja su bila nula i sa moje i sa njegove strane. Više je bilo onako da se negde namiri taj unutrašnji osjećaj i želja da znamo da smo probali. I naravno nije naravno, jer prosto moja sestra je kroz postupak vantelesne dobila dete, fantastično, divno, koje je već odraslo, tako da ja podržavam postupak vantelesne, sada bih voljela da žene nekako imaju možda malo veću podršku od strane nekih stručnih lica kroz taj proces, pošto sad kad napravim, na primjer, paralelu između postupka usvajanja i postupka vantelesne oplodnje, vi u postupku vantelesne dođete na taj prvi razgovor sa lekarom, on vam odradi sve analize koje su potrebne, obavite neki veoma kratak razgovor gde dobijete onaj papir sa ispisanim terapijama, kako će to već ići, i apsolutno svaki dalji razgovor se tu završava. Vi ste od tog momenta na neki način prepuštene same sebi, krećete sa tim ubadanjem u stomak i apsolutno svim ostalim nekim ne baš tako lepim stvarima, dok u procesu usvajanja vi u svakoj sekundi od momenta kada ste zakucali na vrata Centra za socijalni rad do momenta kada je to dete stiglo, pa čak i sada kada je ona već uveliko kod nas, vi apsolutno imate mogućnost da te ljude pozovete u svakoj sekundi. Tamo imate dostupnog pedagoga, psihologa, socijalnog radnika, pravnika, sa kojim god pitanjem, koliko god je to pitanje apsurdno, oni će se vama javiti u 10 uveče i odgovoriti vam na njega. Tako da meni je negde, kad napravim paralelu, meni u postupku vantelesne oplodnje fali malo više razumevanja za to kroz šta žene prolaze i na neki način malo više podrške od strane stručnih lica. Ljudskosti. Tako je. Znam, prošla sam sama nekoliko puta kroz to, tako da mi smo nekako više kao brojevi. Jer na kraju krajeva vantelesna oplodnja je biznis, ali to je tema za neku drugu emisiju. Da, ali mislim stvarno pomogne, mnogima pomogne i to je predivno, ali sve više i više parova, tako da verujem da bi trebalo raditi negdje na unapređenju tog postupka. Sigurno. I nažalost tebi se desila i jedna ružna stvar, verovatno posledica svih tih hormonskih roller coastera, ali tako? Tako je, sigurno. Pa mislim, to je negde bio i stav doktorice kod koje sam ja otišla na sistematski pregled i ona je onako primećen je taj veliki tumor na materici. I to sve desilo svega 3 meseca nakon vantelesne, što je meni bilo šokantno, jer kao pre 3 meseca sam bila potpuno zdrava, sve kontrolisano kako to već ide pre vantelesne, sad odjednom se pojavio ogroman tumor za koji verovali su da stvarno je dobro čudan, jer prosto lokacija na kojoj se nalazio je ukazivala njima na to, ipak oni su stručna lica, ali je njen stav apsolutno bio da jeste verovatno posledica vantelesne, jer ta količina hormona koja se prosto ubaci u organizam, to za nas žene nije normalno niti prirodno i na neki način je to izbilo u vidu tumora na materici.
Imala sam sreće da sam ja našla jednog fantastičnog hirurga koji se bavi tim ženskim problemima i jednostavno, hvala Bogu, iz svega toga sam izašla kao pobednik. Ali tada je definitivno donesena odluka da mi više nikada nećemo pokušavati vantelesnu. Apsolutno to ne znači da žene ne treba to da rade, treba, jer kao što rekoh, ja u svojoj najbližem okruženju imam primer kako vantelesno uspela i bila je fantastična i trudnoća i sve, ali negde ja sebe više nisam videla u tome. Naravno, to je sve individualno, ne možemo Tako je. ništa da generalizujemo. I reci mi, nakon tog neuspeha, ili vi ste odlučili da ne želite više da idete tim putem, htjela bih da čujem nešto o tom čuvenom danu, onom pozivu koje sam spomenula na početku. Pa poziv usledi tek na kraju i mogu vam reći da je poziv usledio tek negde, boga mi, skoro 2,5 godine nakon što smo mi doneli onu odluku onog dana, mi krećemo s usvajanjem. Ali to čekanje se isplatilo. Mislim, sigurno smo mi u tih 2,5 godine imali one momente hoće se i to desiti, jer kao desilo se 2 neuspele vantelesne, ali je poziv usledio u momentu kada je meni možda najviše trebao, jer je to bio moment nakon operacije i to što je negde najapsurdnije na dan kada je bila sahrana mog strica za kog sam ja bila neverovatno vezana i onako ja u tom trenutku ne mogu prosto da odem na sahranu jer tek sam izašla iz operacijne sale i potpuno onako slomljena kako samo mi žene to možemo da se raspadnemo do najsitnijih delova i da se onda ovako sklopimo i budemo negde još jače. Ja sam dobila poziv da prosto pojavilo se dete koje je podobno za usvajanje i onako dali su mi neke karakteristike, uzrast, zdravstveno stanje i pitali su me da li ste vi zainteresovani i dalje za usvajanje. Znači, to je bio onako trenutak koji mene potpuno skupio i mislim da sam od tog momenta bila jača nego ikad i da je od tog momenta ponovo sva ona nada se probudila, rodila i A ti si bila sama tako u stanu kada si primila taj poziv? Ja sam bila sama u stanu jer prosto cijela porodica je krenula na sahranu, uključujući mog supruga, pošto ja prosto nisam mogla u tom momentu prisustvujem. Ja onako u tom trenutku ne znam ni da li da ih pozovem, jer nezgodno je. Ne znam šta, da. I onako sam kao supruga sam nazvala i on se onako javio tiho jer prosto zna da je sigurno nešto hitno čim ga zovem u tom momentu. I znam kad sam mu rekla da je on bio u fazonu, pa sad tek on ne zna šta da radi, kao sad bi vrištao od sreće, a prosto ne može, nije trenutak, ali nekako kad se završilo sve to i kada im je on svima rekao tu vest, mislim da je i njima na neki način onako malo ceo taj dan bio negde, ne mogu reći lakši, jer to ne može biti lakše, ali prosto nekako su videli onako i neku malu zvezdu koja je onako zasijala. Pa kako da ne, ja mislim... Šalim da je stric nju nama i namenio na neki način. A sad sam baš htjela da kažem, Bog to namesti uvek. Da, tačno tako. I vi ste onda, naravno, presrećni, tu nema šta. Hajde da pričamo o tim prvim nekim testiranjima kroz koje, u stvari ne, ajde ti nama onako od početka razloži kako ide proces usvajanja deteta u Srbiji, jer verujem da informacije o tome nisu baš dostupne, pa evo bilo bi divno kada bi ti onako lepo to nama malo detaljnije ispričala. Može, slažem se, pa negde, do duše sada, u poslednjih recimo 2-3 godine, nekako još i počinju ljudi da pričaju malo više o tome, ali u momentu kad smo mi doneli tu odluku, ja sam onako pokušavala na sve načine da nađem bilo šta od informacija i uspela sam onako neka 3 novinska članka samo da nađem kojim putem treba krenuti uopšte. To je sad poenta ove moje Instagram stranice gde ja pokušam ljudima da prosto na neki način pomognem. Jako puno ljudi sad šalje, a kako ovo, a šta sad radimo, a nekako konačno sad našli gde mogu se zakače i da traže pomoć i podršku tokom postupka. Sve počinje tako što par odlazi zajedno u centar za socijalni rad u svom gradu ili ako su iz manjeg mesta u opštini koji njihovo mesto pripada, tamo traže odeljenje koje je zaduženo za usvajanje. Tu imate tim koji čini 4 ljudi, to su pedagog, psiholog, socijalni radnik i pravnik i sa njima par obavlja taj neki uvodni razgovor.
Tokom tog razgovora vi dobijate informacije, apsolutno sve koje su potrebne da biste vi zaista shvatili da li je ta odluka vaša konačna i da li ste vi spremni na taj postupak. Isto tako, socijalni radnici o vama dobijaju tu neku prvu sliku i oni vam sami negde kroz tu procenu kažu da ovo jeste za vas ili možda još jednom da razmislite vi sami, da popričate o tome. I dobijate od njih jednu listu papira koje je potrebno prikupiti. Sad, svi misle da su to papiri koji se skupljaju godinu dana. Apsolutno ne. To su bukvalno oni neki ostali papiri koje je potrebno prikupiti kada vadite pasoš. Mislim, sada ne u ovom momentu, ali ranije kada su se vadila ta dokumenta, pa to je bilo državljanstvo, izvod iz matične knjige rođenih, venčanih, da li ste osuđivani, da li je protiv vas u toku neka krivična prijava. Prosto da oni imaju sliku da li ste vi par koji može prosto da vi izgleda. uopšte. Tako je. Znači, ti papiri mogu bukvalno da se sakupe za jedno prepodne. Odnosno, se obiđu sve ustanove, da se preda zahtjev za te papire i nakon nedelju, dve, papiri su spremni, vi ih pokupite i sa svim tim papirima ponovo odlazite u centar za socijalni rad. Tako da sam postupak nije apsolutno ni na koji način komplikovan, čak vrlo lakši, mnogo lakši nego van telesno oplodnje, jer tamo idete, buše vas nekim iglama, vade krv, rade razne analize, ovde obiđete nekoliko ustanova i predate zahtjev za dokument. I nakon toga vi onako iz duše i srca uzmete jedan beli papir hemijsku i napišete kao par zašto vi zaista želite da usvojite dete. Šta je ono što vi smatrate da će to dete dobiti ako stigne u vašu porodicu, šta ćete vi dobiti dolaskom tog deteta u porodicu. Sve to zajedno odnosi se u Centar za socijalni rad i od tog momenta oni preuzimaju potpunu brigu o paru. Nakon toga kreću ta testiranja koja si spomenula. To su negde onako psihološki testovi gde se vi vraćate u dete u sebi i odgovarate na njih iz ugla deteta od 5 godina. To su pitanja tipa kada se ujutru probudim ja prvo, pa vi možete tu da pišete trčim u zagrlje mami, tati u krevetu i poljube, možete pišete prv zube i pakujem rano za školu. Mislim, apsolutno je sve u redu, ali tim pedagoga, psihologa, oni mogu kroz to negde da naprave procenu na koji način ste vi odrastali, kakvu vrstu ljubavi vi nosite u sebi i kakvu ćete moći da pružite detetu, po kom modelu ste vi vaspitavani i na koji način ćete vi verovatno to dete onda vaspitavati i usmeravati, tako da su ti testovi, koliko god su onako negde prilično laki, kada ih pogledate, to su pitanja koja mislim kao da ste dali detetu upravo razred osnovne škole kontrolni zadatak, ali su u stvari izuzetno duboki i njima onako daju jednu prilično jasnu sliku o paru koji se prijavio za usvajanje. I nakon toga sledi školica roditeljstva i sad tu dosta parova bude onako stava, a zašto oni koji dobiju biološko dete nemaju školicu? Mislim, ja sam isto stava da bi i ljudi koji dobiju biološku decu trebali da prođu školicu, jer je školica izuzetno korisna i jako puno stvari. Kako je školica? Školica koja, prvo, ljude koji usvajaju decu uči kako da se prevaziđu sve traume sa kojima deca dolaze. Jer prosto deca koja su u tom sistemu, nose sa sobom jako puno raznih trauma. Bebe koje dolaze iz doma za decu bez roditeljskog staranja, dolaze sa nekim sličnim traumama kao što je bila naša devojčica. To su ti momenti gde dete prosto se uspavljuje samo, umiruje samo, ne plače apsolutno uopšte, jer oni su tako naučeni, oni znaju da kad počnu da plaču njih neće niko čuti. Ona meni jako dugo nije uopšte plakala. Dok starija deca opet imaju negde, oni su, uglavnom su neki period života u hraniteljskim porodicama, pa su oni na neki način već vezani ostati u toj hraniteljskoj porodici sigurnost. Iako je dužnost hraniteljskih porodica da ih uvek priprema na to da će mama i tata doći po njih, ali nekako deca su mala, njima treba period da se naviknu sad na novu porodicu, da shvate da tu sad dobiju zaista ljubav i da to jesu mama i tata kod kojih ostaju. Tako da kroz te školice se prosto par uči kako na sve moguće načine da se te traume što pre prevaziđu i da se dete prosto u toj porodici što pre počne osjećati komforno i da tu pripada. A pored toga vas apsolutno pripremaju na 1001 stvar koju nosi sa sobom odrastanje i sazrevanje, na pubertet čuveni, i to ne samo iz ugla te usvojene dece. Oni tu provukuju ona čuvena pitanja koja stižu tada o
želji da saznaju ko su njihovi biološki roditelji, kako da im se to približi najbezbolnije, kako da se ne stvori neka odbojnost prema roditeljima sa kojima su odrasli, koji su ih usvojili, ali isto Da. tako oni nas uče kako da se generalno preživi cijelo to odrastanje, bilo da je to usvojeno ili biološko dete. Tako da je školica roditeljstva koju priprema taj CSR tim po meni najbolja moguća stvar koja može da se desi roditeljima koji uđu u proces usvajanja. Ma, super, iskreno. A reci mi, kakav je tvoj onako utisak kada pričamo o svim tim ljudima, socijalnim radnicima koji vode računa o celom procesu i postupku usvajanja? Za mene su oni pod jedan jako veliki ljudi, iskreno. Znači, ja znam da smo mi kao narod skloni tom nekom osuđivanju, upiranju prsta i uglavnom su nama najviše krivi ljudi koji su na prvoj liniji fronta. Bilo da je to ona teta na šalteru ili radnica na kasi u nekom Da. velikom trgovinskom lancu, ali oni u stvari apsolutno, nažalost, ne budu krivi jer iza njih stoji čitav jedan sistem koji njima na neki način veže ruke, mogu da slobodno reći tako. Tako da moje iskustvo sa tom ekipom koja radi u centrima za socijalni rad je jako lepo. Ja sam imala tu priliku da sarađujem sa 3 različita tima jer smo se suprug i ja nešto umeđu vremenu iselili pa smo prebacivali papire i u svakom sam imala apsolutno jednaku i podršku i razumevanje i bili su apsolutno tu za sve. Čak i sada ja sam sa svima njima u kontaktu. I nekako, i kad imam neko pitanje, ja apsolutno nemam problem da njima pošaljem poruku, ja znam da ću dobiti odgovor, ili poziv, ili kako god. Tako da negde oni zaista, to je moje iskustvo, ja sad stvarno govorim onako negde iz svog ličnog iskustva, iskustva svog supruga, oni zaista rade taj posao iz ljubavi, jer je taj posao izuzetno težak i stresan i sve ono sa čime se oni susreću u jednom radnom danu, zaista treba moći to na neki način preživeti i odraditi onako profesionalno, sa neke distance na neki način. Tako da moje iskustvo je zaista lepo sa njima i ja sam im beskrajno zahvalna jer ti ljudi su zaduženi za to što sam ja postala majka i što mi sada imamo porodicu. Divno, zaista. I nakon što završite tu školicu, to je to, vi čekate poziv. Da li vi u nekom momentu, ne mislim naravno vas, nego generalno, da li se dešava da parovi recimo odustanu od celog procesa? Da. Dosta parova odustane u toku školice, jer prosto tu vas taj tim koji vas negde i obučava svemu, oni vas suočavaju sa zaista pričama te dece. Iz kakvih porodica dolaze, kakve su sudbine koje su ta deca prošla i neki ljudi jednostavno shvate da oni sa tim ne mogu da se nose i to je potpuno u redu. Zato se i prolazi ceo taj postupak da bi na kraju ostali samo parovi koji su zaista u stanju da se brinu o detetu i o svim traumama sa kojima dolazi i to je potpuno ispravno. Zato taj proces traje malo duže i ljudi ne vide kao razlog tome zašto to traje dugo, ali to zaista ima svoje zašto i treba da traje toliko, jer sve što oni rade u interesu deteta. Tako da kada prođe ta školica, tu se već negde prilično iskristališe ko ostaje od parova i oni za koje tim donese odluku da su adekvatni za usvajanje, njihovi papiri se šalju u ministarstvo i oni se upisuju u takozvani registar usvojitelja i nakon toga kreće to čekanje na poziv. Tako da može se desiti da vas pozovu za mesec dana, može se desiti da vas pozovu za godinu dana. Ja jednostavno volim da kažem da svi ti pozivi uslede kad se pojavi baš to dete koje je namenjeno vama i da negdje jednostavno treba biti strpljivi i verovati da će se poziv desiti. Naravno, desit će se sigurno, uvek verujemo u sve. Jednu stvar si takođe spomenula, što verovatno isto sve interesuje, da beba kada se rodi, tek 6 meseci, nakon 6 meseci može da se, da kažem, da na usvajanje, je li tako? Pa otprilike toliko, zato što zavisi da li su poznati biološki roditelji. Nekad se desi da jednostavno odu i ostave bebu u porodilištu bez apsolutno ikakvih podataka, ali opet neko vreme država pokušava da pronađe ko su biološki roditelji, da dobije zvaničan papir da se to dete daje na usvajanje. Prosto neophodno je da se biološki roditelji u potpunosti odreknu svog prava nad detetom i to je onako jedna prilično duga i teška pravna procedura i tek kada to sve prođe, to dete ulazi u
sistem za usvajanje. Tako da to što neki maštaju da mogu prosto uzeti bebu iz porodilišta, to je nemoguće, zato što je sve pravno jako dobro pokriveno i urađeno, to moram reći, da ne bi nikada došli u problem ti ljudi koji usvoje dete, nego da jednostavno dete onog momenta kada uđe u sistem bude potpuno pravno rešeno i vi usvajanjem postajete njegovi jedini zakonski roditelji, staratelji, kako god to ljudi vole da nazovu. Tako da nije moguće usvojiti najmanju moguću bebu koja je tek izašla iz porodilišta, jednostavno je potreban taj neki period da se sve pravno reši i završi. Odlično, dobro je da čujemo da je taj sistem zaštite, da tako nazovem, da je toliko dobro organizovan. Tako je, to je baš što se toga tiče je sistem odličan. Dođi smo mi sad do onoga najlepšeg dela. Ajde, ispričaj nam taj dan kada ste prvi put išli da vidite vašu ćerku. Posle tog poziva, važno je to da naglasim, nakon tog poziva da oni imaju bebu i da li smo mi zainteresovani, je usledilo 1-2 meseca čekanja i potpune tišine. Ja sam negde onako bila već kao dobro, verovatno su našli neki adekvatniji par, pa nas prosto više ne pozivaju, međutim ne, tu je opet trebao da prođe vreme, da oni prikupe sve papire, da se odrade ponovo još jednom sa njihove strane sve detaljne analize. I onda smo mi prvo imali još jedan razgovor, mi i još nekoliko parova koji su takođe bili na neki način u najužem izboru, najadekvatniji za usvojenje naše devojčice. Kada su prošli svi ti razgovori, još jedan krug tih razgovora, tada je usledilo čekanje od svega nekoliko dana i onda su nas nazvali i rekli, izabrali smo vas, vi ćete biti, daj Bože, njeni roditelji. I tada smo imali tih 5 dana organizovanih susreta sa njom, ali u prisustvu socijalnih radnika, pravnika. Prosto oni moraju da procene da li je odgovor deteta na te roditelje koje su oni izabrali dobar i da li će to dete ići zaista sa njima kući. Jer koliko god da mi želimo da to dete bude baš naše, ako dete nema isti takav odgovor, prosto mi ne budemo roditelji. Tako da, sećam se da smo mi ušli u taj dom za decu bez roditeljskog staranja i da već na ulazu nas je sačekala socijalna radnica tamo i rekla, pa koliko ona liči na vas. Sad ono što je interesantno, ja ni jednog momenta nisam tražila sliku deteta, negde mi to čak nije prošlo kroz glavu, jer kada uđete u proces, imate priliku da upišete sve karakteristike koje bi želeli da dete ima. To ide do nivoa izbore boje očiju i koste, što je nama potpuno apsurdno. Mi smo onako bili, ako može, samo boje zdrava. Nismo imali apsolutno nikakve druge želje, čak ni to ograničenje godina. I nekako kad su oni rekli imamo devojčicu za vas, odlučili smo se za vas, ja ni jednog momenta nisam pomislila da tražim kao sliku da vidim dete. To mi je bilo nebitno. A znači imali biste pravo da vidite sliku ako želite? A u principu da, u dogovoru sa socijalnim radnicima postoji ta mogućnost da prosto par kao zahteva, da vidi ako mogu da. Međutim, nama to nije ni prošlo kroz glavu i mi smo onako stigli na taj ulaz i ona kad je rekla pa ona kao baš liči na vas, nama je to onako bilo nekako, pa to je to, pa ona je nama i namenjena, kao zato su mi tu danas. I onda su izneli i to su bile onako jedne spuštene, najtužnije opise na svijetu, znači prvo mi je jako teško da taj dan prepričam, jer to je bujica emocije i dan danas, ali nekako ja sam naravno da odmah imala tu želju da nju prigrlim i što je divno, oni su to dozvolili. Ja sam nju onako skroz stilsko izagrala i ona se cijela tako ušuskala uz mene. Interesantno je da te bebe ne budu, prosto nemaju te zagrljaje, dodire i ostalo, jer oni idu u tom sferu da ih ne navikavaju na to dok se ne pojave prosto roditelji koji ih nose u svojoj kući. Tako da je njen odgovor bio da nam objasniš? Tamo ima jako malo ljudi koji rade, prosto tako je jednostavno, to je broj koji je dozvoljen da bude tamo i tamo bude jedna medicinska sestra na njih 10, a nekad i više i ona devojka, ona je predivno jedno biće koje toliko brine o njima, oni su u svakom momentu čisti, nahranjeni, okupani, presvučeni, suvi, ali jednostavno ona nema mogućnost da u istoj sekundi njih 10 podigne i zagrli ako oni počnu plaču i da ih teši, tako da jednostavno stvari tamo ne funkcionišu tako. Oni su u svakom momentu zaista nahranjeni, okupani, presvučeni, suvi, ali sve ostalo oni uče sami. Oni se umiruju sami, oni već sa nekoliko meseci
drže flašicu kao velika deca, hrane se sami, tako da na neki način ne postoji mogućnost da ona svakog od njih još uzima u naručje, grli, teši, da njih 10 kreće da plaču isto vreme, to je prosto neizvodljivo. Ovaj, I tad kad smo mi onako uzeli, njen odgovor bio fantastičan. Valjda je osjetila i tu ljubav i bliskost i svakom živom biću je to potrebno i to mu je jednostavno prirodno. I ona se onako samo prilepila iza mene, onda je uzeo suprug, onda ona prvo supruga onako za nosić gricnula i zagrlila i tu su već i ekipa koja je bila sa nama i gledala kako funkcioniše to previkavanje. Mislim da je njima već u toj sekundi bilo jasno, ok, ovdje će stvari ići u smjeru u kom treba, ali da, proveli smo svi zajedno tih 5 dana. Ona inače dete koje tad kad smo zvali sa 6 mjeseci bilo je potpuno zdrava, apsolutno sve u redu, međutim kada je stiglo to vreme za privikavanje i sve, to je već prošlo neki skoro 4 mjeseca. I onda su nas već pripremili da je ona ostala što se tiče razvoja na tom 6. mjesecu, da ona nije počela stabilno da sedi, da vrlo slabo puzi, što bi već trebalo biti sve normalna ponašanja za dete njenog uzrasta. Nije se počela ni podizati, apsolutno ništa. Međutim, ono što je interesantno, i mi smo sad bili spremni na to. I oni su nama objasnili da su obavili sve preglede, da oni smatraju da tu apsolutno nema nikakav zdravstveni problem, da je to jednostavno posljedica tog emotivnog lišavanja, jer deca na neki način počnu malo i da odustaju sami od sebe, jer jednostavno nemaju kome to ni da pokažu, nema ko ni da ih primeti. Tako da ono što je interesantno, u svega tih 5 dana ona je već krenula onako, čim smo je spustili, ona je krenula i da puzi i da se uz naše koleno onako pridržava, da pokuša da se podigne. Sad prilično je to sve bilo onako negde sporo, jer jednostavno kasnilo se malo sa svim tim, ali njen odgovor na nas bio fantastičan i nakon toga kad smo stigli svi zajedno kući, apsolutno smo sve onako negde nadoknadili, aj tako da kažem. Tako da, apsolutno... Ona je u tom momentu bila koliko stara u tom momentu? Kad smo stigli kući, 11 mjeseci, i malo jače. A reci mi, kako vam je bilo tih dana kada ste išli svaki dan da je vidite, provedete sa njom neko vreme i taj moment kad morate ponovo da je ostavite? Mislim, znate vi da je to je to, ali... I dalje kao ne znate, i dalje oni vrše procenu, ali negde nadate se da zaista onako vidite i vi odgovor deteta prema vama, osjetite i vi taj vaš unutrašnji mir i osjećaj kad je dete tu. Stvarno se nadate da 5. dana krećete kući, ali moment kada vi nakon tih nekoliko sati igre, maženja, ljubljenja, zagrljaja, treba nju da predate ponovo medicinskoj sestri. Pa to je kao da vam neko uzima deo duše i sad vi kao predajete to i oni nju odnose. Znači, meni je svaki taj izlazak iz tog doma bio trauma za sebe. Svaki dan je nosio novu traumu sa sobom. I onako prilično dug vremenski period je meni trebao da ja prestanem da se na neki način plašim da ću ja u jednom momentu nju ponovo morati kao da dam i da će neko da odnese na nekoliko sati. Tako da to je prilično onako traumatičan period. Ali opet, na neki način zbog te podrške socijalnih radnika, pedagoga, psihologa, ja sam i to lakše preživala nego onaj moment sa onim injekcijama u stomak. Tako da stvarno kad napravim paralelu, koliko god da ima trauma ceo taj proces usvajanja, nekako sam ga lakše podnela, valjda baš zbog tih ljudi koji su tu i prosto možete da se oslonite na njih, da ih pitate. Reci mi, da li si imala priliku možda da dođeš u kontakt dok si bila u centru sa nekom drugom dečicom? Da, mi smo imali taj moment kada to je bio poslednji dan, da smo trebali da krećemo svi kući i medicinska sestra nas je zamolila da nas uvede u tu sobu, da nam pokaže kako ćemo mi našu devojčicu da kupamo, da je presplačimo, previjamo i tako dalje. I mi smo ušli u sobicu sa tih 10 beba. Oni su svi onako negde, bili su, tad im je već prošao i obrok i sve, imali su to svoje vreme za igru, bili su na tepiku sobice i onako mi smo ušli, oni su svi ovako otvorili okice i pogledali ka nama, ali bila potpuna tišina. Znači ja sam želala za njih sve onako, ja verujem da svi imaju tu inicijalnu reakciju, da ih sve prigrlite i ponesete kući i tu se ne zna se apsolutno ko je bio slađi od koga. I onaj moment koji si spomenula na početku za romsku decu, nekako ne postoji nikakva razlika. Znači, apsolutno je nevažno
apsolutno je nevažno koja je boja kože tog deteta koje vi želite da uzmete sebi i da mu pružite ljubav. Tako da negde ni kod nas nije postojao taj moment razdvajanja. Prolazite vi to naravno sa ekipom socijalnih radnika i to pitanje kao da li ste otvoreni za usvajanje romske dece. Ono što je nama u tom trenutku možda bilo onako kao voleli bi, apsolutno nemamo problem, ali nam je bilo, ali samo da se ne desi da mi razdvajamo sad brata i sestru na bilo koji način. To nam je bilo, na primjer, ako ih ima troje, uzet ćemo svih troje. Kao, to nam je onako bilo, nismo želeli da se prosto desi to razdvajanje dece. Eto, to nam je kao bilo jedino ograničenje. Ali taj moment kao da li je dete belo ili je malo tamnije ili je, ne znam, mislim, apsolutno to je nevažno. Deca će vas jednako voleti, bez obzira na suludo je u tom njihov uzrast i pričati o tim nekim stvarima, veri, nacionalno, čemu god, znači to je apsolutno nebitno, ali ima ljudi koji onako postavljaju ta ograničenja i to je u redu, mislim, to je sve individualno. Zatim postoji taj tim ljudi koji rade na tome, koji razgovara sa njima o tome i potpuno u redu postaviti neka ograničenja ako vi znate da sa nečim zaista ne možete da se nosite. Tako da u toj sobici jednostavno mi smo proveli neko vreme, njih 10 je tako bilo u potpunoj tišini, što je nemoguće. Mislim, svako ko je došao u susret sa bilo kom bebom zna da nakon minut beba kreće da plače i traži tu pažnju. Ne, njih 10 je onako gledalo i čekalo da vidi da li će im se neko prosto obratiti na bilo koji način i to je to. Bože dragi. Ja se nadam stvarno da ćemo zajedno, eto, uspeti da dopremo do svih onih ljudi koji možda razmišljaju o usvajanju dece i da će ovaj podcast i zajedno sa tobom, usvojenom mamom, da će stvari da krenu da se menjaju na bolje i da će ceo taj proces da ide mnogo brže. Ja se zaista nadam jer prosto te predrasude koje mi imamo kao društvo su apsolutno negde apsurdne na neki način. Susretali smo se mi sa tim komentarima, jao, to nije vaša krv, to nije, mislim, ljudi, ne daj Bože, obole nekad od neke bolesti, izvuče im se komplet krvi, zameni tuđom, mislim, to je totalno onako negde, mislim da previše dajemo na značaju tim svojim genima. Zašto mi smatramo da su sad naši geni bolji od nekog para koji jednostavno možda nije imao sredstava da se brine o detetu i to kao osuđivanje ljudi koji ostavljaju dete. To je po meni isto potpuno onako nepotrebno jer mi nikad ne znamo kakvu ljudi sudbinu nose sa sobom, zašto su oni smatrali da će tom detetu biti mnogo bolje ako ga uzme neki drugi par koji će im pružiti ljubav. Mislim da ne treba da se bavimo tim stvarima, ne treba nikog da osuđujemo. Sigurno su oni u tom momentu doneli najtežu, ali najbolju odluku za to dete. Tako da prosto nekako mislim da je nepotrebno ta tema tabu u našem društvu. Nepotrebno je. Baš samo evo sad kad si to već spomenula, predrasude društva, videla sam jedan komentar koji je vezan Onako za bio usvajanje poseban koji sam izdvojila, da. Da, ja sam čak ja sam uslikala taj komentar i sačuvala sam ga jer prosto, mislim, neverovatno da žena je iskomentarisala u smislu kako deca ne treba da se usvajaju, to nije tvoja krv, jer oni su slatki dok su mali, ali oni će da porastu, mislim. To je potpuno onako, pa to je u Potpuno stvari, da. I to je možda i razlog zašto ta deca se susreću kasnih godina sa vršnjačkim nasiljem i sa tako nekim nepotrebnim osudama. Tako da voljela bi da svi mi usvojeni zajedno to promenimo, da jednostavno damo toj deci šansu da svi shvate da su oni apsolutno isti kao sva druga deca i jednako voljeni, čak možda i mnogo više voljeni, jer uglavnom usvojena deca su deca koja su toliko željena od strane parova koji se toliko dugo bore za to da postanu roditelji i negde sa dosta njih se imala šansa da razgovaram sad kako sam pokrenula tu stranicu, jako puno njih se javilo da podrži nas i da podeli sa mnom svoju priču i to su sve predivne porodice. Nikom od njih nije bilo lako, ali vi kad dobijete biološko dete, prvi godinu dana su izuzetno teški i izazovni. Ja znam milion mama koji onako kažu ne spavam noći, ja ga samo slušam da li diše. Mislim, to je prosto
i usvojena beba i beba koju dobijete biološki, prosto je potreban jedan duži vremenski period da se vi naviknete na to dete. To ko kaže, jao, porodila sam se i tu je sve odmah bilo glatko. Pa nije, mislim, apsolutno to nije istina. Prosto svim nama majkama, na koji god način postanu majke, treba period da se i mi naviknemo na dete i da mi od tog deteta dobijemo adekvatan odgovor. Sigurno. I ajde sad da pričamo o tom danu kada ste je doveli kući. Jaj, pa to je bilo. Prvo, od strane socijalnih radnika je kao onako, oni su nas negde posavetovali, gledajte da u prvo vreme najviše vremena sa detetom provedete baš vi, kao nemojte previše uključivati druge ljude, porodicu i tako, da bi se ona najviše navikla na vas. Međutim, mi smo i suprug i ja smo odrasli u porodicama gde nas čine i roditelji. Nekako, to su neke nerazdvojne onako celine. I taj dan kada smo mi trebali da stignemo kući, nju su kući već čekali i baka i dvojica deda i uja i ujna i prosto onako, njoj je to sve bilo okej. Ona je onako ušla, mi smo nju uneli, druga deca bi se vratno uplašila, to bi bilo joj, plač, pa previše nepoznatih ljudi, ne. Ona je ušla, mi smo nju onako prineli prvo kući, naravno, da bi se ta konekcija između njih dvoje se ostvarila. Oni nju pomiriso, ličnu, po ruci, po bradi, i tu je taj odnos apsolutno tog momenta postao nestvaran, oni su brat i sestra. Isto tako je bilo sa bakom, dekama, ujom, ujnom, ona se njima svima obradovala, oni su nju zagrlili, ona je njih zagrlila. Nijedne sekunde to druženje je trajalo nekoliko sati, ona nijedne sekunde nije niti zaplakala, niti je pokazala svoju neku uznemirenost. Ne, ona je bila onako, ja mislim da je ona imala onako, ok, stigla sam kući, evo me, kao tu sam, svoj na svome. Tako da od tog dana sve je išlo tako. Pri tome, mi smo bili roditelji koji su stigli sa bebom kući, mi ništa nismo znali o tome. Mislim, onako kao kad se spremate na trudnoću, vi kao dobro, sad nešto raste u vama, čitati 1001 knjigu. Mi smo dobili poziv, u roku od nekoliko dana smo išli po nju, mislim, totalno onako. Ja se sećam, ja sam zvala odmah svoju komšinicu, ona je patronažna sestra, jedna predivna žena. Ona se pojavila tu u roku od nekoliko minuta. Sve nam je objasnila što nam je potrebno da preživimo te prve dane. Tako da tu je bukvalno bilo ko je šta znao, taj je u tome pomagao. Ujna je hranila, baka je preslačila, patronažna sestra je prošla sa mnom to u slučaju nekog gosti pa radiš ovo, ovako se kupate, ovako sušite kosu, ovako, mislim, to su sve za nas bile stvari s kojima mi apsolutno nismo imali pojma. Ali je dobro što je njen odgovor na sve to, ona je nas onako sve gledala izgubljene, kako svi pokušavamo da nađemo način kako da rešimo neku od situacija, ali o njoj je to bilo jako zabavno. Ona se onako već krenula i smejati i totalno učestvovala u svemu. Tako da bilo onako, bio je jedan jako interesantan period. I isto ti mi spomenula da u prvom periodu, prvih par meseci, socijalni radnici dolaze, da obilaze. Tako je. Vi kada nju odnesete kući konačno, nju ili bilo koje drugo dete koje je u procesu usvajanja, vi ne postajete roditelji tog dana. Vi imate period od 3 do 6 meseci koji vi provodite sa detetom, ali uz konstantno prisustvo i nadzor CSR ekipe. To je socijalni radnik, pravnik, pedagog i psiholog. Oni vas redovno obilaze, vi ste sa njima na vezi bukvalno svakog dana, vi šaljete izveštaj njima kako je dan prošao, kako je reagovalo dete, kako ste reagovali i na pojedine situacije, dolaze u posetu, posmatraju vas onako prilično, oni gledaju da vas stvarno opuste i da to bude kao da su vam u posetu došli prijatelji i porodica, međutim vi onako imate tremu, jer prosto nekako se uvek desi da kada trebate da date onako najbolji prikaz sebe, da to ne bude baš tako savršeno, ali oni vas onako negde opuste i onako provedu neko vreme sa vama da oni zaista zaključe da li je to što vi njima šaljete u izveštajima, slike, snimci i tako dalje, da li je to zaista tako i na licu mesta. Tako da i to je odlično, mislim, prosto dešava se da ljudi uzmu dete koje krene sa njima kući, ali da u tom periodu prilagođavanja ljudi shvate da oni ipak ne mogu da budu roditelji. I to je isto u redu, to je, mislim, zato ceo proces traje tako dugo, da bi prosto ljudi zaista bili načisto da oni mogu da se nose sa svim tim. Tako da prosto kada prođe taj period od 3 do 6 meseci, vi zvanično postajete roditelji. Da, baš to sam ih htela da pitam. Znači, vi ste
zvanično roditelji. Tako je, da mi smo već Već. posle 3 meseca su oni Hm, zvanično doneli odluku da to jeste to, da je ona prevazišla sve traume sa kojima je došla, jer mi smo imali taj moment da ona ne plače, ali uzima ćebence koje onako stiska jako u sebe, stavlja prstić i kreće ovako da se odguruje i udara o zid ili o krevetac kako bi sebe umirila. Isto tako da. je izgledalo uspavljivanje. Nije bilo šanse da vi nju ovako ljuljate beskonačno dugo i da ona zaspe. Ne, ona sve dok ne sedne u svoj krevet i ne udari se nekoliko puta o ogradicu. To je kao oni horror filmovi na najgore vrste, ali dobra stvar, opet nas su socijalni radnici na to ponašanje pripremili, tako da smo se mi onako negde sa tim izborili zajedno i mi smo nju beskrajno dugo i ljuljali i nunali svaki put kada primetimo to ponašanje i nekako vremenom se to potpuno izgubilo. Prvo se smanjimalo, onda se jednostavno izgubilo i tad je krenuo plač. Kada ona osjeti da njoj nešto nije komforno, ona kreće da plače, mi smo tu iste sekunde i tad je ona shvatila da ona više nije sama, da nema potrebe da stiska ćebence i da se od bilo šta odguruje i ljulja i to ponašanje u potpunosti nestalo. Tako da kada su oni zaključili da je odgovor deteta zaista adekvatan i da ona zaista sad pripada toj porodici gde je stigla, tad se i desilo to usvajanje. Fenomenalno, stvarno. I znači njoj u stvari kao i svakom dragom detetu trebala ljubav i ništa drugo, je li tako? Ljubav i vreme. Vreme je jako bitno. Mi nekako, mislim da tu grešku pravimo i sa biološkom decom. Smatramo da je dovoljno samo ih voleti i kao ja svoje dete volim. Svako od nas svoje dete voli najviše na svijetu, ali deca zahtevaju jako puno vremena, posvećenosti i to kvalitetnog vremena. Mi gledamo da kada smo svi zajedno ne postoje u okolini nas mobilni telefoni, računari i ostalo i zaista smo onako negde potpuno usmereni na nju. S obzirom da ona ide u vrtić, ona prvi deo dana provede prosto u vrtiću, mi gledamo da završimo sve što mi imamo od naših poslovnih obaveza i onog momenta kada ona stigne kući do leganja u krevet, mi smo zaista onako potpuno usmereni na nju, bez obzira koliko ima dana kada smo i mi sami onako na ivici energije i svega, nema veze, tih dana nećemo ići napolje, čitat ćemo knjigu, pravit ćemo nešto od plastelina, prosto deca zahtevaju vreme, jednostavno vreme i to kvalitetno vreme sa njima. Kako da ne. A čekaj da se ja još vratim još jednom na početak. Ti si imala tu operaciju i rekla si hvala Bogu, bilo je sve uspešno i nisam te pitala da li nakon te operacije, šta ti je rekao doktor, da li ti možeš i dalje da ostaneš prirodnim putem trudna ili ne? Ono što je interesantno, kada sam ja krenula u taj drugi postupak vantelesne, otišla sam na pregled, ispostavilo se da komplet ona hormonska slika koja je bila apsolutno savršena pre prve, je sada postala katastrofa, da je moja zaliha jajnika u tom momentu bila onako, otprilike rekli su mi pa vi morate na donaciju jajnih ćelija, mislim totalno onako od nekog ko je bio 100% zdrav i mogo da donira svoje jajne ćelije, sam došla do nekog kome je potrebna donacija, međutim kada se završilo sve, meni je tada lekar rekao, on je gledao zaista da taj tumor skine na način da u slučaju da ja zatrudnim prirodnim putem, da on može da prati tu trudnoću i da ni u kom slučaju ne dođe do pucanja materice, jer bio je na nezgodnom mestu, pa ako bi se, dešava se da nekad na tom šavu dođe do prosto cepanja materice, ali on je čovek onako koji je meni bio najveća podrška i rekao, samo veruj, vi žene ste čudo, vi se regenerišete iznova, vama se telo menja, kao sigurno znaš da kao svako od ljudi koje ti poznaješ u svom okruženju imaju bar jedan primer u kom je onako desilo se čudo, da ga nazovemo čudo. I on mi je rekao, onako to nije čudo, vi žene ste jednostavno, to ide onako u nekim ciklusima, vama se telo regeneriše, malo se prosto okreni, posveti se sebi, promeni ishranu, promeni način života, i kao apsolutno neće biti nikakvih problema za bilo koju odluku ako kao ponovo poželimo biološko dete, da kao on je podržao taj moment da ne želim više na vantelesne, a on je rekao nemoj se iznenadiš ako se prosto desi biološko dete. Da, Tako da poruka svim nevjerovatno je. ženama, verujte, ali malo više da brinemo o sebi. Negde mislim da mi onako potpuno stavimo nas same po strani i mnogo više brinemo o svemu osim o samim na sebi. Jeste, 100%. Sve vreme dok sam te slušala i sad i prvi put kad smo se ti i ja čule, stalno razmišljam koliko mi u životu stalno pokušavamo nešto da kontrolišemo. A u stvari najlepše stvari, one koje mi iz srca želimo, se dese onda kada najmanje to i očekujemo.
eto, na primjer, u tvom slučaju i u slučaju većine žena, to desi se trudnoća i ostvarim se kao majka u onom momentu kad vidim taj test da je pozitivan. Ali eto vidiš, kod tebe je to nešto sasvim drugo. Ti si postala mama onoga momenta kada si ti otvorila svoje srce i kada si rekla, ovo je moja ćerka. Ja, evo, sad sam se naježila, iskreno. Da li ima nešto? Ne je odgovor deteta. Mislim, prosto ja to ne mogu nikom da opišem. Ona je jednostavno bila dete koje od prve sekunde nama pružilo toliko ljubav. I dan danas, mislim, ona je devojčica koja prilazi na ulici ljudima koji onako prijeju njenoj duši i srcu, ona se njima javlja, ona će bake i deke poljubiti u ruku. Mislim, to, ali što je, mi imamo sad i na igralištu dece koja su isto usvojena, sa kojima se onako družimo, igramo i negde i to meni u interesu da ona prosto zna da je to najnormalnije i prirodno, da u svom okruženju ima drugare koji su usvojeni, ali oni su svi takvi. To su deca koja su toliko prepuna ljubavi. To su deca koja najmanje plaču na igralištu, koja su onako mali, hrabri, veliki ljudi. Totalno su, nestvarni su, apsolutno. Fenomenalna priča, stvarno. Da li ima nešto u celom procesu usvajanja ili sad, od kad si mama postala, da li ima nešto što nismo spomenuli, a što bi ti želela da spomeneš, da misliš da je važno? Mislim da je najvažnije samo staviti akcenat na taj partnerski odnos. Apsolutno u svemu tome mislim da je partnerski odnos ključan. Ako je ljubav između vas i partnera jaka, potpuna, ako ste vi onako u stvari jedno, apsolutno će sve ići na neki način lakše. Prvo taj partnerski odnos, drugo želja, da ta želja zaista bude, da dolazi od oboje, da ne dolazi samo od jednog partnera koji će želeti da usliši želju drugom, jer u tom slučaju ljudi čak i nakon usvajanja desi se da se oni raziđu. Tako da negde zajednička želja, ljubav, podrška porodice je izuzetno bitna. Nije presudna, ali mnogo je lakše, mi koliko god da smo odrasli, ako imamo žive roditelje, nama je jako bitna ta podrška njihova, neko njihovo odobravanje, da prosto znamo da su tu i što manje pitanja nepotrebnih. Znači, nebitno je da li u pitanju proces vantelesni ili u pitanju proces usvajanja, bilo koja borba nosi sa sobom jako puno problema, izazova, strahova, i dovoljno nam je samo da znamo da su tu i da niko ne postavlja nikakva pitanja, jer samo par koji prolazi kroz to zna koliko su to izazovni i teški dani. Tako da jednostavno, eto, najvažnije je da imate porodicu u sebe, da imate partnera u sebe i da nemate suvišnih nepotrebnih pitanja ili da ih jednostavno na neki način naučimo da ih ne čujemo. Da, da. To sad kad si već spomenula okruženje, evo još jedno pitanje imam. Kada ste došli do odluke da želite da usvojite dete, da li je bilo u vašem okruženju nekih poznanika, prijatelja koji su onako, pa nismo baš, da li bi to trebalo ili da li si došla da li si čula neke predrasude ili bilo šta? Mi u našem konkretno ne, ali negde smo nas dvoje smo već onako stariji par i negde vi kako godinama sazrevate i rastete, vi potpuno očistite te ljude oko sebe i zaista uz vas ostanu u vašem okruženju ljudi koji vas zaista vole i vi njih i koji su tu za potpunu podršku. Tako da mi u našem okruženju ne, ali kroz tu školicu, na primjer roditeljstva, smo saznali da je bilo parova kojih se roditelji odreknu jer su oni odlučili da usvoje dete. Tako da zaista ima onako, da, jako teških priča, gde ih onako razbaštine, nasledstvo, imovine, svega, jer kao to prosto neće biti njihovo dete. Tako da ima jako puno strašnih priča i iskustava ljudi, ali mi se sa tim, hvala Bogu, nismo susreli, a nekako verujem čak i da jesmo, mi kao par smo bili toliko odlučni i jaki u tome, da je nama podrška okruženja bila samo dodatna motivacija, a da je podrška izostala, ne bi uticalo na našu odluku, jer naša odluka je u tom momentu bila toliko jaka i zajednička da apsolutno nam nije nam bilo od presudnog značaja da li će podrška porodici i prijatelja biti prisutna. Da, svaka čast. Iskreno, ja se divim i tvom suprugu i tebi. To je jedna odluka koja naravno menja život, ali menja život u dobrom smjeru. Tako je. Da li ima nešto još za kraj što bih htjela da poručiš svima nama i svim parovima koji možda razmišljaju da krenu u proces usvajanja?
Pa samo da veruju u sebe, u njihovu ljubav i u to da usvajanje nosi sa sobom jedan neiscrpan izvor sreće i ljubavi. I da ako im treba bilo kakva pomoć ili bilo šta, ja imam ideju da zajedno sa drugim usvojenim mamama, tatama i usvojenom decom koji su sada već odrasli ljudi napravim jednu web stranicu gde će bukvalno postojati samo onako iskustva kroz koja će oni moći da nađu neku dodatnu motivaciju ako se odluče na taj proces. Tako da samo verujte u sebe i ako imate da pružite toliko ljubav nekom detetu, verujte, oni će uzvratiti duplo merom. Divna poruka. I reci mi ukoliko, a sigurna sam da će biti mnogo slušateljka koje bi htjele da stupe u kontakt sa tobom, kako mogu parovi žene da te kontaktiraju? Mogu slobodno da pišu na Instagram stranicu, ja stvarno gledam da apsolutno svima odgovaram. Nekad je to vikendom ređe, jer prosto vikendi su zaduženi za našu devojčicu i za porodicu, ali radnim danima su stvarno gledam da sam dostupna. Ostavit ću ja tamo i mail adresu na koju mogu da šalju ako im je tako lakše, prosto ljudima je nekad lakše da se ne vidi njihov identitet i profil, nego da prosto to bude putem mail adrese. A svakako ću u narednim danima ću se pozabaviti malo više i tom web stranicom. Tako da nekada ljudi koji nemaju tu slobodu da direktno pitaju, moći će tamo prosto da nađu te informacije koje su im potrebne. Jer ima jako puno parova koji onako još uvek nisu sami načisto da li su spremni da uđu u tako nešto, a kako je to još uvek nažalost tabu, eto nek prosto imaju neko mesto gde mogu da se više informišu pre te konačne odluke. Tabu jeste još uvek, ali ne zadugo. A ja se to nadam, da. Prosto zbog te dece, prvo zbog njih, sam odlučila da pričam javno svemu tome, jer bih voljela da kako ona bude odrastala, za nju to bude jedna potpuno onako normalna tema i da čak ako se susretne sa nekim posudama i vršnjačkim nasiljem u bilo kom periodu, da ona apsolutno ima spreman odgovor na to, jer zaista verujem da raste onako jedne velikoj ljubavi i da će za nju bilo kakvo susretanje s takvim izazovima će biti onako glatko kao. Šta vi meni to govorite uopšte? Tako i treba, nego šta. Eto, drage moje, čule ste sve o procesu osvajanja u Srbiji. Ukoliko želite da kontaktirate Kristinu, imat ćete njen kontakt i u opisu ovog videa, a vrlo lako možete da nađete na Instagramu Usvojena mama, je li tako? Tako je. Tako da bilo kakva pitanja slobodno možete da pišete i meni, ja ću da prosledim Kristini, a možete pišete i direktno i njoj. Hvala puno, Kristina, na pre svega tvojoj želji i tvojoj snazi da ispričaš ovako snažnu priču i nadam se, ne da se nadam, ja verujem da će stvari kod nas da se promene, kako u smislu usvajanja dece, tako i ono o čemu ja stalno pričam, a to je sterilitet kod žena pre svega. I da će sve to u narednom periodu ide mnogo lakše i da ćemo na ovaj način da pomognemo jedni drugima koliko god možemo. I samo još jednu stvar htjela bih da kažem, nemojte da zaboravite da ljubav uvek pobeđuje. Je li tako? Apsolutno. Radim divnu stvar, to sam želela ti kažem, jer ovaj podcast koji si pokrenula, smatram da treba svi više pričamo o tome. To je zaista problem koji se dešava skoro svakom drugom paru, ako ne i svakom, tako da radiš zaista predivnu stvar i bravo. Pa hvala, trudim se. Eto, žene, čule ste, ako je i vas ova priča dotakla, a sigurna sam da jeste, ne možete da ostanete imuni na ovako nešto, podelite ovaj video. Jer time što ćete da podelite ovaj video ili bilo koji Kristinin video vezan za usvajanje, možda kod nekoga probudite tu želju da usvoji dete, jer ima toliko dece kojima je potreban dom i kojima je potreban roditeljska ljubav. Možda nekoga ohrabrite, možda nekoga izlečite, možda nekoga motivišete, znači bilo šta, ali sigurna sam da ishod toga što ćete vi da podelite ovaj video može da bude samo pozitivan. I još jedna stvar, to moram da kažem na kraju, ne zaboravite da pratite ovaj podcast, kliknite subscribe na YouTube-u i naravno posetite moje socijalne medije, Moć istinitih priča, Facebook, Instagram, TikTok.
I to je to. Ja sam stvarno veoma zahvalna, Kristina, ponovo što si baš izabrala mene da ispričaš ovu svoju priču od početka do kraja, ne do kraja, nije kraj, imate Tek vi smo još, počeli. Da. tek smo počeli, baš tako. Hvala puno i šaljem ti puno ljubavi iz Dubajija. Hvala puno. Uzvraćamo istom merom i ja ti želim svu sreću u toj tvojoj borbi. Hvala. Eto, žene, čule ste sve. To bi bilo to za danas i vidimo se i čujemo se uskoro. Ćao.